I ćao drugari, danas imam čast da vam predstavim naše novo pojačanje. Sa nama je Srđan Spiridonović, verovatno ste već i negde pročitali da je ovo naše novo pojačanje. Ćao Srđane, kako se osjećaš danas na Marakani? Ćao, evo, sjajno sam, lepo se osjećam ovde, stvarno je super da je došlo do toga da sam došao ovde i radujem se na budućnost. Reci mi, jel se osjećaš kao kod kuće ovde već? U svakom slučaju, da. U svakom slučaju, Da. da. Mi znamo da ti nisi igrao do sada ni u jednom srpskom klubu. Ovo ti je prvi srpski klub, prvi pa zvezda. Kako volim, kao je prvo pa muško. Kakav je osjećaj? Mislim, stvarno neopisivo, nemam reči da i stvarno sam toliko srećan i toliko ponosan da se ovo ostvarilo, stvarno kao da mi se san ostvario, znači. Sam se definitivno, Definitivno jeste, ostvario se definitivno san. ostvario. Verovatno si pratio Crvenu zvezdu ovih godina, video i njene navijače. Šta očekuješ? Da li ćete navijače prihvatiti? Ja se nadam, mislim, ja ću sve da uradim na terenu da me prihvatu i da me zavole. Ja znam da su to najbolji navijači i stvarno jedva čekam da igram pred njih. Kako ti se sviđa zvezda poslednjih godina? Pomislim, kako mi se sviđa, oni su veoma uspešni bili u zadnjim godinama i nadam se da će tako da se nastavi tako. Ja se nadam da ćeš ti svojom igrom doprineti tome. Verujem da hoćeš, a sada ću Tamari da predam mikrofon, pošto vidim Evo, da ja sam. stoji, čeka da te pita nešto, pa hajde Tamara, imaš ti neko pitanje. Da li si se možda čuo sa nekim bivšim ili sadašnjim igračem Crvene zvezde pre nego što si došao? Pa iskreno A nisam da li još. nekog od njih poznaješ? Da li ti je neko pričao nešto o Crvenoj zvezdi, eto, od fudbalera? Pa od fudbalerama da, mislim u inostranstvu gde sam igrao do sada bili su igrači što su pre toga igrali u Srbiju i mislim pričali smo o zvezdi i sve to, kako je to i sve. Tako da imao sam već tad, mislim, utisak što se tiče toga. Da li si prvi put na Marakani? Jes. I kakav ti je utisak? Sjajan utisak, stvarno, Šta ti se strašno. najviše sviđa ovde kod nas za sada? Pa mislim, atmosfera i sve ovo, mislim, kad se pogleda na stadion i teren, strašno. Dobro, Srđane, daj mi mogu da kažeš nešto malo više o sebi, o svojim klubovima u kojima si igrao, kako je tamo bilo, pošto eto, Mi da te znamo da naši si rođen u navijači i Austriji, ali tako? gledalci, da, upoznaju malo bolje. Rođen si u Austriji, jel da? Da, ja sam rođen u Beču 93. I odrastao sam u Beču i onda sam tamo sam postao profesionalac, posle sam otišao godinu dana za Italiju. Nauči italijanski. U to vreme sam pričao italijanski, pa sam momentalno, ali sam zaboravio malo. Dobro, ali imaćeš priliku da obnoviš to gradivo sa našim trenerom. To jeste, znam. Mogu da ti priznam da ti odlično pričaš srpski za nekog ko nikada nije živeo ovde, pa čak nije igrao fudbal ovde. Da, Odlično, odlično znaš srpski. pa hvala ti za to. Mislim, mi u Beču kući pričamo srpski, Srpski, pošto majka i danas dani ne zna nemački, a i ne, da. i ne interesuje iskreno da nauči nemački. Tako da mi pričamo srpski kući, mi Srpski, smo to je. ponosni Srbi. I tako, onda vratio sam se bio u Austriju da igram opet 2 godine, pa sam otišao za Grčku 2 godine, Poljska godinu dana i napokon vratio se kući. Sviđa mi se to, vratio se kući, to mi se baš sviđa. Ja sam čula da tebe zovu Speedy. Je to tačno, to ti je nadimak? Da, brzo umoram. Ne, šalim se. Ne, šalim se. Pa mislim zato što sam brza. Aha, hoćeš da, Mislim i lakše je uvek bilo zato što u Austriji je teško da neko izgovori Srđan pravilno, znate. Pa tako mi nadimak Speedy je bio. Da li to vezujemo za tvoju brzinu? Isto. Da? Jeste. Igraš Drago mi je, volim brze igrače, odlično. Igraš na poziciji levo krilo, ili tako? Tako je, jeste. Znači... I za špica, desno krilo, A, špic. Uglavnom sve Tamara obožava ofenzivno. krilo, tako Ja da je. obožavam krilo, tako da Da. odlično. Tako da odlično sarađivat ćemo i u budućnosti. Nadam se da nas nećeš odbijati za intervjue i to. Naravno da Ne. neću. To svi kažu na To svi na početku. Čekaj, početku. Srđane, to svi kažu na početku, a posle kada dođe ovaj trenutak, Nemoj mene, nemoj, umoran zašto sam. sad? A, dobro. Hvala ti, Srđane, Ne puno. brinite. To je to za Hvala sada, vama. nećemo te mučiti više, ali za budućnost Baš, očekuj ništa ne mnogo. obećavaš. Hvala. Da. Drugari, to bi bilo to, a vi zapratite kanal Zvezda Kids i lajkujte ove videe.